I para se njoj danas, kao što možete vidjeti, prevećemo nešto neverovatno zanimljivo, a to da ćemo pokušati da se hekarimo jednostavno sa jednim E-om, ubijemo lika, znači jedno E jednako jedan kill. Inače, ljubi, prvo vam kažem, veliki pozdrav zbog ovdje cara na ekranu, ukoliko bi želite dobiti pozdrav, ili možete shout out za vaš kanal što trebate raditi, jesu komentari što u tom komentaru napišete hashtag banda, subscribe kanal poslije do bande i naravno lajkujete taj klip. Inače, ljudi, što sam želio vam kažem, jeste mnogo hvala Burazeru koji mi je poslao jedan account. Pa ukoliko vi želite da osvojite account, sve što trebate raditi, znači LOL account preko 30 levela Bleja, sve što trebate raditi kako bi ga osvojili jeste da veoma jednostavno lajkate taj klip, komentarišite dole šta vam se sviđa u klipu i subate kanal s onim zvoncem malim kako bi dobijali same notifikacije, zar ne, zar da. Tako da nastavit ćemo dalje. Inače, kao što možete vidjeti, Hekarim je stvarno odličan heroj, ali jedna zanimljiva stvar koju sam želio vam kažem, svi me pitate kako da znam ko je osvojio giveaway, pogledajte opis klipa, tamo vam piše ko je osvojio i tako dalje. Inače, ovo će najvjerojatnije biti full gameplay zato što mi imam neke osjećaje, ono, priča mi se, tako da najvjerojatnije ću napraviti ovo da bude sam full gameplay. Inače, za sad nam dobro ide, kao što sam rekao, Hekarim je stvarno dobar farmer. Znači, dobar je farmer, uzgaja razne stvari, a još da ti kažem kako ne prasiće, sine moji. Znači, konje da ne pričam, tako da. E sad, kao što možete vidjeti, nastavljam lagu, nismo još popao ni jedan pošao, sad sam zapravo prvi. Ali ono, odlično što na botu, zapravo, to jest za early game je dobro što nemamo AD carry, ali je praktično veoma lagano da uzmo kill, ali u late gameu ne toliko, iako tu je ipak taj master, ali vidjet ćemo kako će se sama situacija odvijati. Ja ću ovdje 100% primiti jedan shot u vugla. Da, okej. Sjeba sam što nisam uzeo E, možda bi neko rekao, ali ono, ne znam kao da je bitno, zato što bukvalno ne menja situaciju, jel, ono, svakako ne bi valjda ovog lika mogo da ubijem, a ovdje ako dođe Yasuo, on je svakako dropan, tako da. What the fuck ti radiš? Kako je glup, evo su vam glupi igrači, znači ovo zapamtite, kad je neko glup igrač, evo možete ovdje da primetite. Znači, evo, eto šta vam je glup igrač. Opa, on je ostao živ sa veoma malo HP, a ipak ne, zato što je team of poison od njegovog Gea uspeo da uzme taj kill, tako da ovo je bilo odlično u suštini. Inače, lepo što je on bacio sam flash, tako da bukvalno plus plus situacija za nas. I to je nice, sada ćemo ovdje nastavimo, pošto Quantum Dawn uradio samo red buffa i onda nastavio vamo, možda ne. Ali Quantum da, da u tom grmu leži zec, kao što sam i mislio. Ali dobro, nema veze, mi ćemo jednostavno da pokupimo njegove papige, tako da, mislim veoma lagano ih režemo, pošto verovatno znate da samo Q od Hekarima ima veliki AOE, tako da nam je ovo free camp, bukvalno free camp. Tako da, što se tiče genka ovdje nemoguće, ali dobro, opet kažem, Fizz je u ovom patchu sada dosta jak, to vam je patch 8.13, tako da treba ga se paziti. E sad, mi smo suštini sve i uzeli, jedino možemo samo ovu krabu i to je to, onda idemo, šurimo, ako me razumete. Ti si Burazeru moj nastradao, lepo što ga hvatamo, ako svi se svih strana. Au. Please, nice! Savati ga sa tim, to je to. Uspjeli smo, mislio sam da će se lik baciti, ali falim te bože, nije. Pustit ćemo ovo se nahila, zato što nema smisla ga tučeš, okej, nema veze. Inače, ostavit ću njemu, zašto ja već imam, ono, kontam bar za malo cooldowna. Dirat ćemo, ako on meni bude htio da, naravno ja ću pokupiti, ali ono, moći ćemo to nekako signaliziramo od strane njega, da li hoće mi da ili on, ono će ga uzme, okej. Svakog ja ga imam, tako da ono nije kao da mi je bitno. Oh my god, evo i free killovi na botu, znači ovo mi je tipična farma, gledaj sada ovo. To je to, veoma lagan kill, izvinite braću što sam stilao, ali me boli kurac. Šalim se, inače, ovo je fascinantno što ću sad uradim, što ću ovo raditi. U stvari neka, aj maksat ću kuo ipak. Znam da bi maksao je zato što već radim da one shotam sa E, zato ne znam, ako već hoću da one shotam sa E, možda mi je pametnije da... Sve imamo, šta mi ovo radi? Damage, dobro, minimum damage bi povećava, maksimum damage bi povećava i cooldown mi smanjuju. A ovo? Sa ovo se više isplati, brate. Ali opet gledam, zato što želim da one shotujem, a dobro, pazite, jednako ja neću one shotovati u early game-u nego te kasnije, tako da mi je u suštini sve jedno. E sad samo sekundu, ako ovo kupim, hoću nešto i da proverim, neka ga ovaj samo šamara. Samo sekundicu. Dobro, sve se lepo snima, samo moramo provjeriti, ne bude posle neki problema. Kaj sine, ne snimaš, pa nemoj, to je, znači to ne smije se desiti. Tako da, ovdje ćemo se backati i onda genkamo top. Inače, kontavno mi je dobro ovo što sam prvo krenuo da maksam ovu Q, zato što relativno nije sad to neka velika razlika u damage-u u poređenju sa damage-om koji ću dobiti ovako, tako da ono. Inače, pošto imamo dosta spare golda, možemo da kupimo malo i AD itema, idemo i mi top. Lepo što već Yasuo Roamu je dobro razmišlja, tako da, stvarno velika pohvala za brat. E sad idemo gore, uglavnom,
Šta sam želeo još da vam kažem jeste, tačno možete vidjeti kad je neko lampa, znači dečko ovdje je lampa, pazi, ovdje Vard mora da stoji, Vartu mora da stoji druže, znači ne može. Vidi ovo, ovaj tim, znači dve lamperije ljudi moji, ali dobro je, uzeli smo kill, to jest naš tim je uzeo kill kako god želite, inače ovdje čekam samo mi se načarđa samo E, kako bi pravilo veći damage, zar ne? I ništa ovdje radimo jednostavno i opušteno ovog grompa, ne želim da vestam smite, mislim mi nije ni vest da ga bacim čak, ali ono, isplati se smite svakako i isto vrijeme se ne isplati, ali možemo da čekamo da to pokupimo na Scuttle Crabu koji će se uskoro sponati, valjda uskoro. Tako da, ali do duše ta će nam se malte ne dva i nakupiti, ali nema veze. Tako da ono, u suštini sada je dobro, sad samo šurimo, tako da da. Da vidim samo hoću da proverim ljudi da ne bude posle frke, da vidim šta ljudi maksaju, da ne bude posle Đole ti si debil, Đole ti si ovo, znači nemoj da Đole bude debil nego Đole će lepo da proveri, kad ne znaš, znači što se kaže kad ne znaš pitaj, tako da da, u ovoj situaciji kad niste sigurni jednostavno pogledajte, logično se maksa Q, ja se pitam, stvarno više se isplati max, to može se vidi po samim statistikama, ali opet rekao je da proverim da ne bude posle da grešim, zato što zašto ne, ako proverite znate, razumeš, tako da da. Isplati se, uvijek provjeravajte, jebiga, da ne bude posla, ti si debil, ti ne znaš, pa nemoj da ne znam, jebiga. Šalim se, ja sam inače uvijek maksao Q, ali mislio sam kad već idem na ovaj one shot build sa E-om da probam da maksam E, ali ispostavilo se da to neću raditi iz više različitih razloga. On je ovdje mrtav burazir, inače ako ne znate za ovo, ovo vam je bukvalno one shot kombinacija, bukvalno, zašto ovo postoji, brate? Predator na Hekarimu pojao suviše jako, ja ne znam zašto ovo nije top tier jungler ovaj Hekarim. Ej, jebi ga, tebe ćemo, interesantan smite ovdje, ali nije ti ni smite pomogao, druže moj, od mene niko ne beži, znači to nemoj da zaboraviš, ovo će da bude brutalno. Ljudi, jedan nisam rekao koja je fora builda, kada uzmemo Storm Razor item, koji je veoma impresivan sa Hekarimom, zato što njegovo E onda krene da krituje, i bukvalno svako E krituje plus Predator, to će da bude damage neverovatan, fuck. Ne mogu ni da zamislim koji je damage u pitanju. Imamo ovdje već za item, tako da zato se i backamo. Uzmemo jungle item, uzmemo ovaj warrior, tako da to je to. I naravno, nećemo odmah završavamo boots, ja se ne isplati, već ćemo da rushamo Storm Razor. Storm Razor rush, rekao sam iz kog razloga. I to je to, ajde uzmemo kad već imamo para, znači zašto ne. Malo se istegnete, to je veoma bitno, malo čik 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 čik. Idete na blue buffa i to vam je to, derete, samo derete u suštini. Inače ovo je zanimljiv lane switch, to jest oni su zapravo željeli da switchaju, ali evo ovdje Yasuo dobija po pičci, tako da jebi ga, ovdje šta se dešava, ništa, dobro, realno tim od njega može da urniši, zato su oni switchali, jer bukvalno Yasuo mora da udari basic da bi nešto radio timu, što znači da to njemu ide u veliku, veliku korist. Naravno nastavljamo dalje, opet ja kažem, mi možemo kampamo njihovu džunglu i da farmamo bukvalno Twitcha, bukvalno da ga farmamo, bukvalno tim rečima, zašto ono dečko baš slab. A u suštini ja sam najjači u našem timu, tako da i to ne predstavlja neki veliki onda problem. Sad samim tim šta možemo, drugo mjesto da odemo na bot. Bot je ovdje perfekta možda prilika za gank, zato što ovdje sigurno Pyke umire, razumete? Znači Pyke je sigurno ovdje mrtav, ali šta može se desiti da Twitch praktično zasigurno umre. Tako da, evo ovo nam je ovdje free u ovoj situaciji. Šteta što je on umro, ali deramo i mi ovdje Twitcha, da. Znači Twitch je ovdje praktično mrtav, upravo sada, nice, to je to kad ga zabodemo i mojim basicom, sine, on ne zna gdje je, brat. Ok, ovdje ne želimo da umreš, mastere, ne želimo da ti umreš, tako da nastavljamo veoma lagano i opušteno. Inače, stvar, ovaj game je odličan, znači, bukvalno svaki game koji sam odigrao proteklih, ono, ne znam, baš dugo sa Hekarima, znači svaki game kada odigram sa Hekarima sve o svemu dobrom ispadne, ne znam, i svi govore kao Hekarim propada, Hekarim ovo, Hekarim ono, ja ne znam kako ljudi ne mogu dobro da igraju svojim herojem, znači bukvalno samo ih kosite, to je cilj, znači cilj je da pokosite ljude, eto, da vam ja kažem, sad ovdje možda čak dobro mjesto i za samog Dragona, ali ne želimo za Drake'a, to je stalno, ne želimo da gravimo poštovano, da ne isplati se, real. Ajde ovdje da deremo, to je to. Jer sad ćemo gankamo mid, jer kontam da može da ima, to je da nema problema zapravo. I onda možemo i mi free kill da uzmemo, što nam se svakako isplati. Nice, ovo je free kill, da. Fail sam. Ovo ljudi, ja sam ja žestoko fail ovdje, nema vez. Žestok fail, ali nema veze, uzeli smo kill, to je bitno u ovoj situaciji. Tako da stvarno sam failo, no joke, nažalost, ali jebi ga. Šta da se radi, jebote koji damage imam. Inače ako niste primetili šta sam failo, zašto sam bacio ulti koji zapravo nije pogodio, ali ne samo to, a jebe što sam bacio ulti, nego zašto sam bacio predator,
pre nego što sam imao E. I onda vam je tu veliki fail, on vidi Predator, tako da zna šta će se desiti. To inače ne smete da dopustite, ali dobro, nije realno mogao da pobegne nikako, zato što mi je cooldown E bio još 3 sekunde, tako da, ono. Inače, kod nama će ovi likovi da surrenderaju stvarno 20:5, za 5 minuta iskreno cenim da će ovo biti surrender neki lagani. Ali dobro, ako ne bude, meni još bolje, zar ne? Big thumbs up. Inače, mi možemo, ja bih volio da njih još mogu da farmam, znači ja definitivno njih mogu da farmam, ali i ne mogu jer nemam tu priliku, tako da to je problem. Ali dobro, samo polako. Inače, back iz dva razloga, zato što možemo da uzmemo BF sword i sa tim BF swordom, ono, bukvalno smo u velikom plusu, ako me razumete, znači sad one shot pada ovako, a druga stvar, doći će mi uskoro pasiv na samom predatoru, to jest aktiv na samom predatoru, glup sam. I to je to, to je onda veoma lagano. A iskreno, što se tiče samih scale-ova, kada bi uspeo nekako da stignem do Storm Razora, to bi bilo prejako, jer on scale-uje sa našim E-om, znači provokuje se na naš E, sa E-om bukvalno urnišete situaciju. Evo vidite, ovdje Pike odlično pogađa s tim što je bukvalno dao svoj život veoma lagano, ovo mu nije trebalo, ali dobro, nema veze. Inače, kad nemate Predator, uvek možete svakako... Da, ovaj lik je lud, brate, da. Ovaj lik je bukvalno lud, ja ću ovdje pomognem Burazeru, iako ja mislim da on ovdje sigurno mrtav čak. Da, on je sigurno mrtav ovdje, ali ipak ne, okej, malo je falilo, znači da to E nije prošlo, definitivno bi kill bio moj, ali jebi ga ljudi, ja stvarno nisam mogao ništa bolje da uradim. A sam glup, jebote, ja sam glup ili oviše mood. Šalim, sad idemo ovdje da pokupim ovo i sad idemo da farmamo top, znači bukvalno farm, ovo ja zovem farm. Jel ovaj dečko očigledno nema map awareness, mu je nula, znači on je mogao da me vidi 1000 puta do sada, ali nije, evo ja vam to kažem odmah, znači ja vam to lično kažem, a šta sam rekao? Dobro, ne mogu da ga, mislim, pazi, mogu sam da ga hvatam, ali da ne rizikujem da mi dolazi fizz i tako dalje. Ne želim jednostavno da umirem u ovom gameu kad već ne moram, tako dalje, hvatam ovdje Burazera. Samo da napišemo, čisto... malo nepotreban engage ovdje, ali ovdje, Ok, to je to, sjabo sam ga ljudi, sjabo sam ga, legendary, veoma lagano, tih 8-0, znači stvarno ja ne znam ovo ljudi, znači ovo nema ni u LCS-u ako me razumete, to sigurno nema, jer nema ovakvih debila da mi ređe ovako killove, ali nema veze, šta je tu je, realno baš sam prefidan, ono, ako ne surrenderaju naredna 2 minute, ja stvarno ne znam što oni rade, iako postoji velika verovatnoć, ja, gledaj ovu farmu ovdje, ljudi moji, ovo nema nigde, brate, ovo nema nigde, ljudi moji, aj. Ajde, please. Fuck, ništa nisam uradio. Oh my god, nemam, tako da, malo iskreno, jedini je problem kod hekari, me razumijem zašto sad, da kažem, ima malo slabiji win rate i tako dalje, zašto stvarno njegovo E je jedina bitna stvar u njegovom kitu, uspjeli smo da jedan kill da uzmemo, ali ja ovdje mogu veoma da ga ispušim, tako da, to nije, ja sam debil, umreću, znači glup sam mnogo ovdje ispao, to ste primetili valjda, nisam ovo trebao da radim, ne znam što mi treba ovaj engage ovoliki, slučajno, znači ja sam htio da se vratim, ali mi je prokovalo i nisam mogao da se vratim, tako da veoma glup način za smrt, ovo nemojte da radite, znači moja preporuka, ali dobro, nema veze, uzeli smo jedan kill, tako, mislim, nemojte misliti sad kao da se ne isplati ili tako nešto, ali opet ono, malo retardirana smrt, tako da, da, ali nema veze, sve sad imamo Storm Razor pa vam pokažem o kom joj šurnjavi je reč tačno. Ovaj ga shutdown, ovo lepo, znači neće oni surrendati u 15. Imat ćemo još 5 minuta, uzmemo jedno 10 killova i to je to, ako naravno debil ovaj ne puša, znači što ti pušaš kad je fun game, lol. Nonsense, teški, ali nema veze, sve o svemu, šurimo, to je bitno. Tako da, inače, ajde ovdje sad možemo da roknemo, da, hoću nešto da spitam, ko je možda pogledao od ovog dela klipa, ako neko jeste, sam ja debil, da vas zamolim ljudi, samo svi vi koji želite možda da streamam, napišite mi to slobodno dole u komentaru, koju igricu u obziru su vam, pošto realno to sad trenutno najviše volim da igram, gdje su LOL i Fortnite, pretpostavljam da će većina vas voljeti LOL, ali jednostavno želim malo i Fortnite čisto zbog raznovrsnije publike na kanalu, tako da, vidjet ćemo još, ali cenim da ću više streamati Fortnite, svakako, evo o čemu ja vama pričam, znači evo o čemu ja vama pričam, tačno, bukvalno taj one shot je nerealan, već sad. Opa! Evo kvadre, ljudi moji, spremite se. Spremi motore, hekarime i polećemo, što se kaže. Jebote, da su oni ludi. Ne, oni su ludi. Ne, jedan... Au. Ovo je smejanje meni. A ovdje sam sjabo. Oh my god, ali... Au, ja ne mogu da vjerujem šta se meni desi. Ajde ovog, bar jednog, ne moraš ti sve da uzmeš, mastere. Čisto ono opušteno, zato što će da surrendaju. Uzeli smo 10 kill, oni su surrendali, šta da se radi, tako da. Eto ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa, nam su zaživjeli. Ako jeste, opalite taj like, kao što možete vidjeti, ovo je nevjerovatan build za hekarima. Probajte ga, posle uzmete Yomu's Dustblade, šurit ćete. Vidite sljedeće klipu ljudi i pozdrav. Ostavite like i subscribe.